Svo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti prediga, do cilja sredstva ne biraš. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćete saznati kako da na YouTube-u sa 1000 subscribe-ova više manje, da kažem ajde do 10.000 subscribe-ova, a u mom slučaju do već sa 2000 subscribe-ova i 1000 subscribe-ova sam zarađivao nekim danima i do 50 evra. U ovom videu ćete vidjeti ne samo da sam uspeo u tome, da sam dobio novac, već ću vam i dokazati da je to stvarno istina. Također, u narednom videu ćemo gledati ukupnu zaradu van YouTube-a koja je, verujem, za 60, tj. Ako smo na YouTube-u zarađivali nekad 50 evra na dan, a ukupno do 2000 subscribe-ova smo već zaradili 500-600 evra, donekle dolazi do nekih između 500 i, to jest okvirno oko 1500 evra svaki mjesec kada se uzme ukupan period kada sam najviše bio aktivan. Uživajte u nastavku, lajkujte ovaj video, preporučite ga nekom tamo ko možda je zainteresovan i želi da vidi koliko možda radite na YouTube-u. Pre svega morate da razumete da postoji više načina da zaradite, a to su ono reklame, donacije, membership i ostale neke stvari. Pa s obzirom na to, vi ako iskoristite i ostale opcije koje su van YouTube-a, da povećate zaradu na YouTube-u, verujem da je to onda odlično i za vas, i s tim također veće zarade će biti i ostalo. Pa ništa, prelazimo na video, sljedeća scena će biti u samom YouTube studiju, pa eto, izdvojite vreme da pregledamo sve. Definitivno ću vam pokazati malo detaljnije što se tiče nekih videa, da vidite kako nekad neki videi koji imaju samo 1000 pregleda mogu da zarade 20 evra, 30 evra, 40 evra i sl. Pa eto, uživite u nastavku, krećemo. Ovo ovdje što vidimo je trenutna analitika, dugo nisam bio aktivan, ali pregledi cure, što bi se reklo, nekad više, nekad manje. Odmah da pređemo na stvar, kako da zaradite novac na YouTube-u. Prvo i prvenstveno, znači ako želite zaradite novac, a ovom prilikom također da kažem da vi koji želite da počnete da zarađujete na YouTube-u, možete pogledati prethodne videe i naredne gdje ja sam rešio neko upozorenje koje sam imao. Već sam imao YouTube plaćanje, ali mi je ukinuto jer nisam snimao, i onda kada vaši sati padnu ispod 4000, vama se to ukida i onda morate opet da sakupite 4000 sati u toku godina da vas ljudi gledaju, kako bi opet ušli u program za plaćanje, da imate membere, da dobijete par od reklame i sl. Tako da, u tom slučaju ja sad isto baš to i radim, pokušam da sakupim 4000 sati, može to da se ubrza, ali ovaj put ćemo to raditi na jedan način gdje ćemo pokušati da snimimo, dokažemo i sakupimo 4000 sati i da pokažemo da je to moguće, koliko će vremena trebati, koje videozapise ćemo koristiti, zbog čega ćemo ovakav ili onakav naslov stavljati, također i naslovne slike i sve ostalo tu dodato što ćemo raditi, da maksimizujemo izvor sati, doprinesemo kvalitetu i ujedno koristiti i ostale društvene mreže da reklamiramo ono što radimo, kako bi ispunili gol. A također dodatno, na primjer, moji rezultati, vaši rezultati se ne moraju slagati, jer ja na primjer na Instagramu već imam ljude i neku publiku koja definitivno se vraća, gleda, pa ono također pomaže u svemu ovome novi ili onaj način, tako da eto. Ali u svakom slučaju, ja kad sam počeo, potrebno mi je bilo oko godinu dana da na prvom kanalu sakupim 1000 subscribe-ova, dovoljno sati, i onda sam zatražio zahtjev da se kanal proveri, da mi odobre to što prvi put nisu, i onda drugi put nakon imate vremenski period
koliko imate da se reaplajate, uradite ono što je potrebno da uradite, zbog čega niste primljeni u program, rešite taj problem, te probleme, uskladite kanal po pravilima i onda opet se prijavite za plaćanje i oni vam i odobre. A takođe, ako imate jako malo videa, postoji tu još nešto što nećemo sad o tome da pričamo, već idemo redom. Znači, da počnete da zarađujete, treba da imate 1000 sati, 1000 subscribe-ova i 4000 sati gledanja. Ono što sam ja počeo da izbacujem sad trenutno jeste tipa edukacije gde svaki jedan video naslov počinje sa kako nešto uraditi, kako otkloniti YouTube upozorenje. Tu smo snimili kako smo odradili tu njihovu školu, otklonili, a onda kako povećate YouTube watch time i na ovom videu, znači na ovom videu ovde, kad uđemo, on traje 30 minuta i dobili smo 15 sati gledanja. To znači da su ovaj naš video od pola sata ljudi sa strane, a ukupno njih 472 gledali ovaj video toliko dugo da smo dobili 15 sati gledanja. I takođe sami naslovi, u naslovima svakog videa takođe piše, kao na primer ovde, kako otkloniti, rešiti YouTube upozorenje. Znači, naslov, opis i tagovi na samom kanalu ovde moraju biti usklađeni da dobijete watch time i vaš YouTube video se preporučuje dalje što više. Dobro, zarada. Pre nego što ste počnemo da zarađujemo, rekao sam, morate 1000 subscribe-ova, 4000 sati ili u ovom slučaju umesto sati 10 miliona shorts pregleda. Koliko možete da zaradite para? Evo ovde možemo sada vidimo u analitiku, idemo napredni, u stvari ne, samo trenutak. Ovako, mi ćemo ići ukupno i ukupno na YouTube-u smo sakupili 1,5 miliona pregleda, vreme gledanja 95.000 sati, 11.800 pratilaca i 1.388 dolara. E sad, vrlo zanimljiva stvar u ovom slučaju je ta da većinu novca smo zaradili na samom početku, gledajte ovo, bam. U prvih, znači, otvoren je kanal bio u četvrtak, 12. septembar 2019. godine, i onda smo tu sakupljali subscribe-ova da stignemo do 1000. Već 28. januara 2020. godine smo sakupili 1000 subscribe-ova, imali 4000 sati gledanja, reaplajali smo se za YouTube plaćanje i dobili YouTube plaćanje, što se odmah vidi ovde da smo počeli da zarađujemo. Ovde vidite sa strane 60 dolara i vrlo imate podosta ovih ovde crtica gde su nekad dani zarađivali, evo ovde, na primer 49 dolara smo zaradili u jednom danu. Najviše pregleda je bilo, kao što vidite, na početku, onda ovde ništa nije bilo, to su bile velike pauze i ovde neki video je sakupio 50-60 hiljada pregleda, ne znam sad tačno koji, ali da. Znači, najviše novca smo zaradili na samom početku. Kako sam ja od ove novce zarađivao? Tada nisam razmišljao o reklamama i zaradi od reklama, već većina zarada je bilo od samih donacija. Posle dobijate one membere, da ljudi mogu da se pretplate na vaš kanal i onda mesečno daju određeni novac. I same donacije. Reklame mi nisu bile bitne, puštao sam muziku, dobio sam autorska prava, ono kada koristite nečiju pesmu i onda tu se kao deli zarada, ali to je toliko malo da ne znam, od 1000 pregleda, 2000 pregleda, ja ako uzem 2 dinara, tako nešto. E sad, takođe sam spomenuo sam da sam zarađivao po 35 eura na jednom YouTube videu. I sad ću to i da vam pokažem. Samo trenutak. Da ih pronađemo. Evo
To su neke od ovih videa. Ajde da vidimo analitike. E sad, hoću da obratite pažnju na sledeće. Ovaj video nije zaradio ništa, 700 pregleda, 1,5 dolar. Apsolutno ništa. Ne mora da znači da će svaki video zaraditi toliko novca kao neki, makar vi uradili skoro pa sve slično, naslov, thumbnail da bude onako upadljiv da ljudi kad pogledaju. I uglavnom oni ovo i traže, znači traže kako online da dobijete, zaradite novac, kako dobijete isplatu od YouTube-a i tako dalje, tako dalje. Ovaj YouTube video je zaradio 600 dinara. Možete da vidite da je u prvih ovako prvi dan je zaradio 2 evra, četiri dan je zaradio skoro 4 evra, to je 400 dinara da kažemo, da bi već 10. dana zaradio 500-600 dinara od 800 pregleda, ali kad pogledate ovde za 10 dana, ovaj video je tada imao samo ovaj 12. dan, 10. dan imaju samo 350 pregleda, znači za 350 pregleda zaradili ste 500 dinara. Ali postoji još bolji video koji su zaradili mnogo više sa mnogo manje pregleda, što je mnogo zanimljivo. A da to sve tako bude, morate čekati pravi trenutak kad YouTube uradi svoje da vam na određene videe poveća CPM, a to znači da za određeni broj pregleda dobijete što više novca. Suši mi se grlo kako priča, može malo vode još. Ja se izvinjam. Ovaj video također zaradio 7 evra. Prvih 15 dana zaradio 5. A za prvih 15 dana imaju samo za 12 dana ima, znači opet za 350 dinara zaradili smo za 350 pregleda zaradili smo 700 dinara jače. Zato što za 1000 pregleda CPM nam je 4,50, to znači 1000 pregleda 500 dinara. Mi smo sa 300 pregleda zaradili 700, što je prilike tačno. E sad, idemo još dalje. Imamo ove videe o Honey Gainu. Honey Gain, zarada od kuće, gde dobijete 5 dolara bonusa i tako dalje. To mi je aplikacija da vi sad kad se registrujete preko mog linka, imate ga u opisu, odmah dobijete 5 dolara i onda instalirate aplikaciju i onda ta aplikacija vam preko vremena zarađuje novac samo zato što je upaljena, koristi vrlo malo vašeg interneta, radi neke operacije, vi dobijete pare. Hvala. Cucla. Ovdje također za 15 dana zaradili smo 1500 dinara, za 15 dana imali smo 500 pregleda, 500 pregleda 600 dinara. Ali ovaj drugi video, ovaj je zanimljiv. E sad, ovih ovdje 5200 pregleda sam dobio tek, vidite ovdje posle godinu dana i 165 dana kada sam reklamirao video da dobijem te pregled, znači sa 1200 pregleda koliko je video ostvario u prvih godinu i po dana, ja sam ga boostao na i za koliko sad ima, znači to je do da kažemo 4800 za 3800 pregleda, kupio sam reklamu da dobijem te određene preglede. Ali ovdje kao što vidite, kada sam dobio tih 3000 pregleda, zarada se samo povećala za 20-30 dinara, dok zarada od 25 evra, ili da kažemo 23 evra, računamo ovo euro što je zaradio vamo, za samo
1000 pregleda zaradili smo 2600 dinara, ako 24 dolars into RSD. Za 24 dolara zaradili smo 2570 dinara. I u stvari, ovako, sad kad pogledamo, stisnemo ovde, da pogledamo prvi dan. Prvi dan smo zaradili vrlo malo, sedmi dan smo zaradili 23,25 dolara. Ja sad imamo sedmog dana koliko smo imali pregleda, opet. 300 pregleda za 2700 dinara. Razumete šta želim da kažem? Mi sad kad bi uradili 600 pregleda, to bi bilo 50 evra. Kad bi uradili 1000 pregleda, to bi bilo 80-90 evra. Tako da taj CPM je vrlo bitan i kada ga ubodete, možete dovoljno novca zaraditi. A kako možete videti koji video vam ima poveći CPM, odete u analitiku i onda napredni režim i onda ode u filtere, sad zavisi na kojem vam je jeziku, nađete CPM skraćeno, ne znam sad, evo ovako tu, RPM cena za 1000 prikaza, tako na primer, i onda ode da vidite koliko, ja nažalost ne mogu videti jer opet nemam plaćanje. E sad, opa, ja sam izašao slučajno. Ovaj video koji sam pokazao nije video koji je najviše zaradio. Imamo jedan od 35 ili 47, moramo ga samo pronaći. Igrica. Kako ide video? Honey gain zarada, sad ćemo ga pronaći. Zaradio za 1000 pregleda 35 ili 40 eura. I to je stvarno dobro. Pesma uključena slučajno. Ovde ništa. Bukvalno neki video vam zaradi 100 dinara, ali oni drugi video vam zaradi 2000 dinara. Ili više. Mislim da je ovaj video zaradio. Ovo silica mu bi... Evo ga. Ovo je zaradio isto 1000 dinara. 1000 dinara zaradio već 9. dana. 9. dana smo imali koliko pregleda? 362. Znači, naš CPM ovde je 300 pregleda, 10 evra. Znači za 1000 pregleda bi zaradili 30 evra, na primjer. Što je odlično. Sad vi izbacite, ako ima sad kalkulator, da u nedelju dana izbacite svaki dan po jedan video, da bar tri videa u tih nedelju dana prođe po 20 evra, onda kažemo mesečno, jedna nedelja, dve, kažemo 4,5 nedelje, 4,5 puta po, znači 4,5 nedelje, to je ono dođe, trenutak, izračunamo, nedeljno po dva videa, da kažemo, da, to je 40 evra, znači 40 evra puta 4,5. Znači mesečno samo od te vrste videa 180 evra plus ostalih 20 videa koje ćemo sigurno zaraditi po 5 evra, 10 evra. Znači gledati između 100, između 200 evra i 500 evra samo za takve videa. Koliko pijem ovo hladno, još više me guli boli. Ali moram ljudi tople. Tako da, kako sam zaradio novac? Eto tako, znači, počeo sam da streamam, dobio sam plaćanje, ljudi su mi odmah tu donirali i uspeo sam da zaradim 1400 evra na YouTube-u, zahvaljujući memberima, donatorima i tako dalje. A da vidite u sledećem videu koliko smo sve ukupno zaradili, što onda iznosi na mesečno oko 1300 evra, morat ćete da pogledate ostale videe gde smo koristili YouTube kako bi
Takođe i Fortnite sponzorstvo da smo zaradili 1300 evra i ostalo je bilo mnogo PayPal donacija, jako puno, da kažemo. Možda i nije bilo 3-4 hiljada evra za tih par godina, ali nekoliko hiljada, tako je bilo. Vidjet ćete u sledećim videima. Ako vam je ovo šta pomoglo, odlično. Ako nešto vas još zanima, ne razumete, voleli bi da znate, slobodno pišite. Takođe, ovde se vidi kako sam opet počeo da snimam nedavno, da je počelo ovo malo da raste sve, i nije baš, ali, mislim, piše da ide na gore, a to je zato što ništa nisam snimao. Znači, ja sad moram za 365 dana da sakupim 4000 sati, imam 3000 sati, ovde piše, meni treba 4000, i onda ću moći da opet dobijem plaćanje, dobijem reklame i ostalo. Vidite, takođe vreme gledanja, kad sam dobio najviše sati gledanja, je bilo takođe na početku, u prvih godinu dana, da, 2019. do 2020. krajem. I tu su bili najveći pregledi i najviše para. Zato što smo tada snimali svaki dan po između 6, 7 do 10 sati. Radili smo giveaway, Fortnite sponzorstvo, imali smo dovoljno novca da ulažemo tu, da dajemo ljudima nagrade, zezamo se. Otprilike to je to. Uživajte ljudi u ostatku dana, mi idemo da radimo malo sad nešto drugo. Malo da treniramo mišiće. Pa takođe ćemo snimiti video kako napreduje ovo. Tu što radimo, renoviramo. Već ste videli prvi video, uskoro će drugi, vidjet ćete šta smo uradili, šta sad ćemo da radimo i tako dalje. Također imat ćete vide tipa, ići ćemo negde tamo nešto da radimo, pa ćete to da gledate. Ćao, svako dobro, vidimo se u nastavku, moje ime je Aleksandar, to je Shakira, pa... nasilje u porodici. Hoću oštetu. Da, ne, a.